Policija u Beogradu zaplenila je oko 3 kg kokaina i uhapsila BT 40 godina. Pretresom njegovog stana nađena je droga, ali i vagica za merenje i 70.000 evra, za koje se sumnja da potiče od prodaje narkotika. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova i on će uz krivičnu prijavu biti priveden nadležnom tužilaštvu.